Ovu priču su napisale dve maštovite devojčice, Minja i Neda. Tim mačaka. U gradu zvani Laks živele su 4 mačke, Miki, Boki, Bata i Miško. One su, verovali vi ili ne, tim mačaka i brinu o redu i miru u svom gradu. Njihovi neprijatelji su Neron i Bubica, kuce koje stalno prave nestašluke u gradu Laks. Tog ponedeljka se mačak Jovan žalio kako mu je nestao omiljeni jastuk za spavanje. Miki, Boki, Bata i Miško odmah su krenuli u akciju pronalaženja jastuka. Miki je lukavo video trag pseće dlake. Boki je rekao: To je sigurno Neronova dlaka jer je on crn, a dlaka je crna. Miki je dobro razmislio i rekao Bokiju: U pravu si, to jeste crna dlaka i ima logike. I na kraju su zajedno krenuli u potragu. Odmah su otišli kod Nerona u kućicu i ispitivali ga. Ali na kraju se ispostavilo da nije Neron kriv. Deco, izvinite, zaboravili smo da kažemo da postoji mačka Cici koja isto pravi nestašluke kao Neron i Bubica. I zato smo otišli kod nje i ispitali je kao Nerona, ali ni ona nije bila kriva. Posle kraće istrage vratili smo se nazad kod Jovana. Tada je Miki rekao: Nismo uspjeli da pronađemo krivca. Nakon što je to izgovorio, Miško je video neki jastuk. Ej, vidite, zar to nije tvoj jastuk, Jovane, ispod kreveta? A Jovan je rekao da i zahvalio se i čiča miča, gotova priča. Laku noć, mali heroji! Laku noć. Laku noć.